Pošto je predsednik Skupštine grada Veljko Negovanović već izjavio da neće zakazati posebnu sednicu o smeni čelnika vlasti u Čačku na zahtev 26 odbornika opozicije, to će, tvrdi, uraditi lider pokreta Dveri Boško Obradović. Poslovnik o radu u tom slučaju takve bahatosti predviđa jednu mogućnost, a to je da prvopotpisani na toj inicijativi, a to sam ja, sam zakaže jednu takvu skupštinsku sednicu i ja ću u konsultaciji sa ostalim potpisnicima te inicijative u februaru zakazati jednu posebnu skupštinsko zasedanje na kome ćemo pokušati da ostvarimo rad skupštine i da smenimo lokalnu vlast i pre izbora. Uslov za održavanje te sednice Skupštine je obezbeđivanje kvoruma za rad, koji čini 38 odbornika, što znači da potpisnicima inicijative za smenu čelnika grada nedostaje još 12 odbornika. Mogu računati na 9 odbornika Srpske napredne stranke, koji su formirali posebnu odborničku grupu, što je potvrdio i šef te grupacije Bojan Drašković. Pravo i dužnost svakog odbornika je da prisustvuje redovno sednicama, da daje forum i da aktivno učestvuje u radu. Tako da tu inicijativu opozicije mi smatramo legitimnom i lično da sam na mjestu predsjednika Skupštine, ja bih sam zakazao tu sednicu, ali dobro, predsjednik Skupštine je iskoristio svoje pravo da je on ne zakazao u tom roku od 15 dana. Opozicija, pretpostavljam, pokušat će da tu sednicu zakaže, a mi ćemo dati forum kao i za svaku drugu sednicu. Međutim, da bi imali siguran kvorum, Obradović će, navodi, razgovarati i sa odbornicima drugih partija koje čine aktualnu vlast u Čačku, jer moraju da obezbede još najmanje 3 odbornika. Ja ću u tom smislu ozbiljno razgovarati sa odbornicima URS-a, sa odbornicima PUPS-a i sa odbornicima Demokratske stranke Srbije. I pozvaću ih da napuste taj brod koji tone, da jednostavno tu lošu vlast, jednostavno kazne, i da pređu na stranu jedne nove vlasti koja će biti formirana nakon ovih izbora. Ako on proceni da ima 38 odbornika koji bi za sam početak sednice, pretpostavljam da će on tu sednicu zakazati. Ukoliko proceni da 38 odbornika ne može da obezbedi za početak sednice, pretpostavljam da tu sednicu neće ni zakazivati. Ali u svakom slučaju tu predstoji nam predizborna kampanja, izbori su na pragu, tako da možda i relevantno i pričati sada o smeni vlasti. Drašković ocenjuje da će biti teško da se obezbedi kvorum, jer je jedan od potpisnika zahteva za smenu, Branko Lazović, sa jednim odbornikom iz svoje grupe građana, odlučio da podrži Srpsku naprednu stranku na predstojićim izborima. Glasanje o smeni lokalnih čelnika bilo bi tajno i u tome opozicija vidi svoju šansu.